U Crnoj Gori kriminal i korupcija nije veći nego u drugim stranama. Ali percepcija je da kriminal i korupcija su izazov crnogorskoj demokratije, tako kažem, i crnog procesa reforme. I očekivamo da sve te strategije i akcioni plan i sve te institucije koje su bili sozdane da sprečaju korupciju i organizovani kriminal, da doprinesu neki još bolji rezultate. U Crnoj Gori nema takve, kažem, konstantne politike nepoštovanja ljudskih prava, a su samo jedinični slučaji od nepoštovane ili narušene prava i slobode. Uglavnom, moramo da kažem da zakonodavni okvir je konstantno poboljšavan. Svi međunarodne konvencije, Saveta Evrope, UN i drugi su prinete. Konstitucija poštuje ljudski prava, neki novi institucije, kako to je zaštitnik ljudskih prava i sloboda. Ja upomenula da u zakonodavnom smislu Crna Gora ide u dobro i tako kažemo, ozbiljne korake su bili, su očigledne, ali to nije dosta. Ja bih skazala mentalitet. Crnogorci očekivaju da neko drugi rade za njih. Oni sami moraju da rade, da, tako kažem, implementiraju reforme, a ne samo očekivati da Evropska unija ili neko drugi urade za njih.